Se nama u studiju Fox, Ljena Smajlović, predsednica Udruženja novinara Srbije. Dobroveče i dobrodošla. Hvala, dobroveče. Kako sad izgledaju novine od sutra pa do potpisivanja zakona? Nadati se da će sutra izgledati još normalno, ali ja se plašim da nas ovaj zakon vodi direktno u autocenzuru novinara. Jer ako novinar mora da strahuje da će zbog jedne njegove greške da budu tako drakonski kažnjeni i njegov glavni urednik i osnivač i da te kazne mogu da ugase mediji u kom on radi, taj će novinar svaki put da pet puta meri pre nego što preseče i pre nego što prenese neku možda neodmerenu kritiku vlasti od strane nekog ili opozicionog poslanika ili naprosto ljutitog građanina na ulici. Da li očekujete da se posle, da tako kažemo, disciplinovanja nekih medija zakon promeni pod pritiskom Evropske unije? To što je vlast danas donela ovaj zakon znači da nema bojazni da ćemo mi brzo ulaziti u Evropsku uniju. Jer da smo mi na pragu Evropske unije, ovakav zakon se ne bi donosio. Sa ovakvim zakonom se ne kuca na vrata Evropske unije. Vlast zna da ima još vremena do tada i da ona ima vremena da ovaj zakon ukine, promeni i tako. Ono o čemu ova vlast ne razmišlja, kao izgleda i svaka vlast, je da kad uzmete jednom ovakav instrument moći protiv medija, a šta ako se promeni vlast? Kako mi znamo da bude neko ko će hteti da uđe u Evropsku uniju i ko će hteti da ovaj zakon promeni kad zatreba? Znate, ovakvi instrumenti su vrlo tupi i opasno je dati bilo kojoj vlasti. Ja sam rekla, UNS bi bio nezadovoljan ovim zakonom čak i kada bi Thomas Jefferson bio na čelu vlasti, jer se prosto ovakva oružja protiv medija ne smeju davati u ruke vlasti. Kome je ovo bilo potrebno? Vidite, nama se sugeriše da je to bilo potrebno Mlađanu Dinkiću, koji je želeo da se obračuna sa Kuririom. Meni je teško da verujem da je čitava vladajuća koalicija poklekla zato što se plaši čoveka koji ipak ima neki mali rejting trenutno u javnosti, ali sugeriše nam se da su protiv svoje volje neki poslanici Demokratske stranke glasali za ovo kako se ne bi srušila vlada, a videli ste i da Čeda Jovanović kaže da je i on pristao na ovaj zakon kako ne bi pala evropska vlada ili proevropska vlada. Samo ja ne znam kako se ostaje, kako se čuva reputacija proevropske vlade donošenjem antievropskih propisa. Samo mi recite kratko za kraj, vi očekujete promenu ovog zakona ovakav kakav je ili potpuno novo glasanje o tome kasnije? Iskreno govoreći, ja se nadam da će Ustavni sud da kaže da je ovo vrlo sumnjive ustavnosti i da ovaj zakon neće stupiti na snagu. Hvala vam što ste bili gost, Fox. Hvala vam.